neke automobile voze. A nigde pauka? Gde su paukovi? Nema paukova, gospodo. To je ono što ja hoću vama da kažem. Mi moramo da prodamo kamione. I restoran. I garažu, i alat. Sve da prodamo i da kupimo dva polovna pauka. Ali odlično očuvano. Ja mogu da sredim preko nekih svojih varijanti i veza u Bugarskoj. Molim vas, i kada mi sutra budemo deo gradske parking službe, koje, što isto ja mogu da sredim preko svojih nekih veza u vlasti i ministarstvu parkiranja u saobraćaju, ja mogu da izvodim da mi imamo 40% od svake kazne. Možemo da naplatimo. A šta to znači? To znači da ćemo mi za mesec dana imati neto prihod od 3.626.824 dinara. Ćemo imati. Što znači 240% povećanje ličnog dohotka ako prethodno otpustimo 50% zaposlenih. E, tu je, vidite, mi već imamo rampu ovde. Nama fali samo šta? Kućica za naplatu i mi smo svoje probleme, mi imamo završenu konstrukciju.